Zdravo svima, ja sam Irina Kovačević, vlasnik sam nauči engleski jezik sa Irinom, škola koja nudi specijalizovane kursove za postavnog engleskog jezika. Danas ću pričati o Google Translate-u ili o tome kako možete veoma lako da izgubite projekat sa bitnim inostranim klijentom. Već sam govorila o Google Translate-u i možda još uvek neki od vas ne shvatate zašto je uliko loše. Pa ja želim svima vama da više nikada izgubite sat vremena po različitim rečnicima u Google Translate-u igrajući se prevodioca. Kao prvo, prevođenje je nešto se uči na Filološkom fakultetu 4 godine. Znači nije nešto se da naučiti za pola sata ili nešto što može svako da radi, kao što nažalost postoji uvreženo mišljenje. A brzo rešenje ubacimo u Google Translate i sa time završim ceo posao, znači da vaš klijent umesto vašeg proizvoda koji predstavlja na pravi način, koji ste uložili decenije rada, truda, energije, izgradite vašu reputaciju, vaš proizvod bit će bačen u vodu. Zašto? Jer će dobiti tekst na idiomskom engleskom, to jest na veoma lošem engleskom. Na veoma lošem prevodu koji će čak možda biti i netačan. Zašto je Google Translate toliko loš? To ima neke veze sa filolozima ili je on objektivno loš. Loš je zbog toga što, recimo, posle svake 5 ili 6 rečenice Google Translate počinje da se gubi, to jest počinje da pravi ozbiljne greške. Kakve greške pravi? Pa tako što meša prošle i sadašnje vremena, verovali ili ne. Ako se on desi posle 5, desi se posle 6 i 7 rečenice. Duže rečenice postaju gotovo nerazumljive, a nekad i potpuno nerazumljive. Takođe, ako se ne bavite jezikom, možda nemate osjećaj da neke naše kolokvijalne fraze, recimo ne mešati papi i šabe, sa engleskom kažu totalno drugačije. Do not mix apples with oranges, se kaže na engleskom. Znači, ako vi bukvalno ubacite Google Translate, neće on dobro prevesti. On će ga prevesti bukvalno. Druga strana neće razumeti šta ste hteli da kažete. Ako mislite da koristite te kolokvijalne fraze, varate se. Sigurno ima neka fraza koju koristite, na taj način će vaš prijevod biti apsolutno nerazumljiv. Dobro, sad se pitate, a koji je to software da kupim, šta ja tu mogu da učinim, pa da moj prijevod bude kvalitetniji? Iako postoje i druge plaćene verzije koje su bolje, iako postoji Grammarly koji bi trebao automatski da ispravi vaš jezik, najbolja moguća opcija je da vi naučite engleski jezik i da ga sami primenjujete. To znači da vam nikad ne treba prevodilac. Prevodilac vam treba za prevođenje ugovora i za bitniju dokumentaciju i možda neke velike sastanke gde ima neki određen, kažemo, deo koji nije iz vaše struke, kao što recimo pravo, kao što recimo neka administracija i slično. U tom slučaju je potreban prevodilac. A za svakodnevnu komunikaciju definitivno ne. Zašto? Ne želite da sve vreme vaš klijent gleda u prevodioca umesto u vas. Neko onda postajete druga osoba u tom pregovaranju. Na engleskom jeziku se kaže to play the second fiddle. Znači ne možete biti druga osoba u vlastitoj firmi, jel tako? Ne možete da budete druga osoba u nečemu što je vama bitno i što vi mnogo bolje možete da prezentujete nego prevodilac. Od prevodilac bio dobar, ima dobre reference, vi se sigurno pitati, ali on naglasio sve što treba. I na kraju krajeva od mene prevodilac uopšte razume, budući da to o čemu on priča, to je prevodi, nije njegova struka. Tako da, za najbitniju tu osnovnu komunikaciju, koja omogućuje da stupite u komunikaciju sa klijentom, bilo usmeno ili pismeno, treba vi da radite. A prevodilac, te složenije stvari kao što su ugovori, kao što prevođenje marketinških materijala, biti dokumentacije i sl. Kako da naučite engleski jezik? Kroz konverzacijske kurse poslovnog engleskog jezika. Ne da pišete neke predugačke eseje, da bubačite reči na pamet, ili da, recimo, pišete opet neke predugačke eseje, prepričavate tekstove, čitate tekstove 2-3 stranice na 4 formata. Ne, nego kroz razgovor. Da sve što naučite, odmah možete da implementirate. Tako da slušate autentične materijale, vidite direktnu vezu i sponu između toga što učite i onoga što koristite na poslu. Da koristite materijale kroz koje ćete moći da upunite neke bitne fraze, posle možete sami da primenite, koje ćete odmah kroz vežbu koristiti. Nema bačenja reči na pamet. To je zastarela metoda i više ne bi trebala uopšte da se koristi. Takođe, kroz simulaciju pregovaranja i poslovnih sastanaka. Da ne bude prvi put tako nešto radite na sastanku. Da naučite kako da date pozitivan i negativan feedback. Kako da istate vaše mišljenje. Kako da navedete suprotnosti ili recimo prednosti i mane dva vaša proizvoda koji se razlikuju po ceni. Sve ovo možete naučiti na koordinacijski časovima poslovnog engleskog jezika. Čak i ako ne znate ništa. Za par meseci naučit ćemo osnove, posle možemo pređemo na krupnije stvari. Možete sigurno, posle 3 meseca, bez obzira na nivo vašeg znanja, imat ćete veću fletnost,
koje stečeni ćete moći da govorite engleski jezik. Vaš vokabular će biti proširen, pa makar da smo krenuli od nule. Takođe ćete imati bolji listening skills, to jest možete više da razumete audio materijal. Bilo da kažemo neki školski prilagođe je autentičan. Koristit ćemo jedno i drugo na času bez obzira na nivo. Takođe, ako mi je pisanje potrebno, još ćemo sve što je vama potrebno. Bilo su u pitanju izveštaj, prezentacije ili pisanje i odgovaranje na mailove. Eto. Ja vam preporučujem svima da zaista engleski jezik uzmete u svoje ruke, da ne čekate i da ne mislite da to nešto može uvijek da se uradi. Jer engleski jezik je ipak potrebno vreme, a prevodilac nije baš uvek najbolje rešenje, a i na kraju krajeva usluge prevodilaca nisu besplatne. Zašto vi ne biste bili u svakom trenutku spremni da sa vašim engleskim jezikom date maksimum i da prezentujete vašu kompaniju, vaš proizvod na najbolji mogući način, da osvojite strano tržište koja vam možda pre predstavila bojazan jer ste se plašili vašeg engleskog jezika i niste bili sigurni kako na najbolji način prezentujete vašu uslugu ili proizvod. Ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno mi pišite i vidimo se uskoro. Nadam se na našem prvom času. Zdravo svima!